Nego kaj? Kaj samo ovo prema napred, evo. Ti Marac tu napred. Robi baci ovo u... Tam da idem sad. Tu. Ne, tu, tam. Niko, drobija. Puta ne rabe. Dobro, puta ne rabe. Rob, neš napred. Ovo je ono sjeći vrata. Je lođe na sve. Dok se ovo ne Gdje je kamera, a ne je I ove Kaj nisi uzeo? Pa ne znam, ja s tebe komu pitao da A je, dobro. Češi. Ko je glavni? Ovak, da se dogovorimo. Ajde da se dogovorimo. Ja mislim da stojimo. Ajde dogovorimo. Ja ću vam govorit kaj ćemo raditi. Znači, Znači, voz da vesta za nama. Kak javiš, tak ide. pokušavamo se što više pratit. I sad na ovom brzaku, slušaj. Robi. Slušaj, na ovom brzaku ući ćemo svi u čamac. Znači jednim koljenom. I držiš ovo. Ako je baš, znači, problem, primi se za špagu. Ovo je priča poslije ovoga da se uljeva slučica tu, da idemo s desne strane kamena, bit će taman za čamac i ovo je slučica što dolazi da pravo više desno da se povuče. Mario, veslo za rok, vrati što Marko, ti isto. Znači šta? Kad ja kažem desni kontra. Isto tako i lijevo. ne raba, ti pratiš radi. Pratiš radi. Nemam pojma, još. Marko, znači veslo, što više okomito na vodu. Znači tu ćemo odmah lijevi će jače kontra, desni će jače veslo. Marko, prati Tomu. Desni veslaj! Jako! Ide! Desni jako! Ajmo, veslaj desni! Veslaj desni! Ajde! Veslaj lijevi! Veslaj desni! Ide, dobre! Idemo više desnom stranom. Dobro, ajde. Veslaj desni. Idemo svi. Ajmo svi, idemo. Marko, prati. Možeš ustati u čamac. Ustani u čamac. Ajmo, prvi, daj ritam.
A? Radi. Ovo je... Ovo je bilo. Je tako ovo sad bilo voda. Na Vrbasu. Bilo je jače, a dobro, tu je. Prošle godine je bilo ovako. Ali cijeli put je tako. Marko prati tomu da što bolje čamac uskladimo. To. Sve to ide. Odi malo više, desno, lijevo. Evo ja ću na brzaci sjesti iza. Ajmo, veslaj! Ide! Ajde! Ajmo, veslaj! Malo skrati zavisla i ubrzaj da prođemo taj brzak. Marko prati tomu. Robi raširi čamac nogom. To. Keveli smarac. Ovo je prije. Ni to nego zima. On je zima. A daću vam za članarinu dobi majici. Aha. Zanima me sad ovo sve sljedeće. Ja sam dobar bio. Ovo ću, jes. S koje strane ja ću kameru? Nije bilo sad je voda.